Pre 35 godina Ceca Ražnatović i naš večerašnji gost krenuli su zajedno iz jednog malog mesta na jugu Srbije u osvajanju sveta. Ja mislim da ni ona ne bi bila u mojoj koži, ni ja u njenoj. Vaš rođendan je 1. januara i da li vas nervira kada se spoji s novom godinom? Veoma me nervira. Ja sam nameštao da se rodi kad ja 1. januara, ali ona je baksuz pa je rodila se 27. decembra. Novaka ste upoznali tako kad se on zaglavio na snegu u Kopaoniku? Ne, nije se on zaglavio, ja sam se zaglavio.